salaši, lepota naša, vojvođanska, srpska. Nešto što nas podsjeća na prohujala vremena kad smo uživali, kad nismo imali, a bili srećniji i zdraviji. Salaši su znamenitost ovog podneblja. Tu su nekad živele i podizale se generacije i generacije. Živeli daleko od gradske vreve, budili ih ranom zorom pevci. Ustajali, stoku namirivali, prezli konje i na njivi radili od jutra do sutra. Pa pogledajte salaš Kajića, pogledajte taj svetionik u pitomoj vojvođanskoj ravnici. Nemaš reči da opišeš osjećaj koji te prožima zbog činjenice da si na mestu na kojem su neki ljudi digli ovo zdanje pre više od jednog veka unazad. Dakle, čovek ostaje zatečen. Sve ovo dok pišemo, dok se kamera igra i beleži svaki detalj, važno je da shvatite i razumete zašto su salaši bogatstvo naše zemlje. Bogatstvo onih u čijem su vlasništvu, onih koji na ovaj način čuvaju istoriju, čuvaju od zaborava. A ovo je starina Ivan Kajić. On je danas ključar ovog salaša i života u njemu. On je nasljednik familije koja čuva na ovaj način svoje pretke, one koji su radili i špacirali po ovoj plodnoj zemlji. A mi, odakle da krenemo, nego kraj zabata na kojem piše 1898. godina, kad je dizano ovo zdanje. Ja se zovem Kajić Ivan i ovdje sam rođen u Svetozar Miletiću i ovaj salaš je moj još pramdeda pravio. I imate li neki špic name? Vrebalovi. Vrebalovi? Jeste. E, kaži mi sad, zašto smo stali odmah ovdje od zabata da krenemo? Pa, od zabata moramo krenuti zato što je to pramdeda pravio, evo sad je 123 godine salaša. I nekako, ja se u šali uvek govorim da ja, to nije moje, moje je da sačuvam ga. To je vaših unuka? Jeste, tako je. A sad kad bi vas pitao, salaš od 1898. godine. To je pravljeno Boga mi sa onom, u onom vremenu i to sad se očuvao. Pa, znate šta, taka je neka sreća valjda bila. Čuvalo se, ali nije bio, preživio i rata, i preživio je i zadrugu, i obaveze, i sve nekako preživio, ali sto sreća što nas nisu oterali sa salaša, to bi sad bila neka ekonomija, verovatno. Jel možemo da krenemo polako da špaciramo po ovom salašu? Izvolite, da nam kažete istoriju vašeg salaša. Ajde da krenemo sad odatle. Pa, ne znam kako da vam kažem. Kako biste vi krenuli da otvorimo ovu priču? Pa, evo, tako možemo, zašto sam ja ostao? Ostao sam ovdje na salašu zato što je nekako, u to sam se uživio. I ne bi mogo ni drugačije i gotovo je. Tu je krenulo da sačuvamo i normalno se napredujemo koliko je se svaki zemljoradnik ili voli da ima, ne treba previše zemlje, ali ono što imaš da bude uredno. Koje ste vi godište? Ja sam 46. godište. 46. godište. Koje mjesecu? Februar. Zimsko vrijeme na salašu? Da, onda kaže. Jeste ovdje na salašu rođeni? Ovdje sam na salašu i kaže da je bila jaka zima, da su neke dračove vadili da ne ozebem. E, to je priča. E sad kada pitamo, kada krećemo, ono, od kada se sećate onako, kada ste kretali ovo sa pokojnog dede, oca, svega ono, babe? Pa, znate šta, ja se dosta rano sećam kad je došla tu, bila zadruga. Mi smo samo imali da stanujemo ovdje. Ovdje su bili par konja i bilo zadružnik. Ujedno su i te naši konji oduzeti i bio je tu i traktor jedan. Ne naš, nego ovaj, negde od, šta ja znam. I tu je tako počelo. Da je otac, eto, dobrovoljno, srećom, ušao u zadrugu i bio traktorista u zadrugi. I to je bilo ipak jedna čast, da ne ore sa svojim konjima tuđu zemlju. I to je zaista, bilo bi možda teško. I sad, kad je to sve prošlo, onda smo, kroz 4 godine, 3,5 godine, onda se došao zakon da možda se izlazi iz zadruge, s tim uslovom da ćemo dobiti 10 hektara zemlje. U međuvremenu 10 hektara zemlje su nam nudili, iako je tu oduzeto sve od 50 nešto jutara,
oduzeto, teli su nam dati na sasvim desetoj strani. A dobro, uvek je bilo opozicije i bilo je svašta kako je bilo. Ni sad ni ne ide sve glatko, ali dobro je, živimo. I kad smo izišli iz zadruge, svog konja smo do 17 godina kupili nazad. Vaše konje? Vaše konje, naše konje iz zadruge. Kojeg ste vi u zadruzi? Koje su zadruge koristile i oduzeli. I onda smo tako počeli, sparivali sa nekim komšijom još jednog konja i dobijemo 10 hektara zemlje nazad. I posle otac je imao sreću, odnosno ne on, nego mi smo imali sreću, imao je sestru rođenu koja nije bila udovana i živjela je s nama. Pošto je bila kao radno nesposobna, iskoristila se ta mogućnost i nije mogla dobiti, sam dobila dva jutra. A tako da smo mi imali sreću da smo na nju mogli kupovati zemlju. I to smo onda opet kupovali svoju zemlju ovde pod Salašom. I sad, pravo da vam kažem, kako su vremena proticala, tih 20 hektara zemlje što smo imali, ipak se videlo na nama. Kako je cena tada bila? Šta je otac pričao? Pa znate šta, cena kao cena školova, ja imam rođenu sestru koja se na fakultetu, ja sam bio u srednjoj školi, prolazilo je šta, nekako, znate šta je bilo, nije nikad bila u kući dve kase. To je najbitnija stvar u životu, da nema ja moje ovo, moje ono. Uvek je išao neki dogovor, uvek se znalo šta može, šta ne može i tako se to živilo i radilo. I danas, evo, stigo smo, hvala Bogu, da se vidimo, da popričamo o današnjici, o današnjem životu na Salašu. Šta je Salaš Kajića danas? Pa evo šta je. Objekte i silose i sve se to pravilo tako kako se nekako vreme smo morali pratiti. Krenio sam na vreme sa silažom, stoku volim, to je najbitnije. Tov junadi nam je prioritet, tu držimo tako malo veću količinu. I svinja, ali tako. I evo, danas, izvolite, danas imate ovde 20 hektara, rekao ste, okolina? Da, mi sad momentalno tu raspolažemo. Ja sam samo Salaš, a posle da, ćemo oko... Da, oko Salaša imamo sad 20 hektara zemlje, što je zaista u današnje doba neprocenjivo. Zašto je znak stop ovde? Pa, stop je tu... Eto, čisto tu je ta benzinska pumpa i nekako da ne bi istračale životinje i šta je, ali ovde u parku je bilo uvek za parkiranje. Ali sad je sve brzina, sve je brza pošta i ne može sad izaći na ulicu, mora ući u avliju. A mi hoćemo da uđemo u avliju? Pa izvolite. Evo idemo. A na Salašu Kajića svega. On i kao takav Salaš je održiv u smislu da porodice koje žive na njemu mogu da se prehrane i da dobro zarade. A ništa lepše na Salašu od ranog jutra ili od onog dela dana kad sunce zalazi. A Kajića Salaš okružen drvećem u kojem debeli lad, u kojem se kriju od sunca i ljudi i životinje. A Ivan Kajić kaže, podvlačimo, nema života na Salašu bez stočarstva. Pa, znate šta, to je osnovno Salaša i zaista ne znam, ne mogu da zamislim. Kažem, to je zaista i procedura koja imaš i zimi i leti posle redovno i priliv sredstava. Pazite, ja ne mogu shvatiti da sad ako mi se negde... da iskarikam prodaje neka zemlja, ne mogu ja jedan ćošak prodati svoje pa da kupim drugi. Znači, to je cela priča. A, evo, ipak je to neki kapital. Ulazimo sad ovako. Aj prvo da nam kažete oko tova bikova. To je od dugo, dugo, dugo se bavite tim. Da. I tu sam među prvima što je počeo sa tim slobodnim tovom. To je, su dolazi na gledanje ko na čudo. Slobodan tov i unadi. Znači, sad. To je tad bilo... Mak, to je bilo... Svi vez, ali Ivan napreduje. 8% hale i tako. Sve je to bilo uvijek. Kako izgleda danas, Ivane? Pa danas je dobro. Imam, pravo da vam kažem, stekao sam ili su stekli ljudi, su verovatno poverenje i zaista nikakvih problema nemam. Imam mesara koji me prati bukvalno.
da ne ostanem, da nemam roba da mi bude, najgore kad ne možeš prodati džabe, ako znači nemam, džabe proizvesti, da, ako ne možeš prodati, pa čak sigurno. I cena nije, ne kažem da nije bitna, ali najgore je kod stoke kad ti je gotova da nemaš se tržište. I taj me prati. I, koliko godišnje utoviš na salašu? Pa mi imamo u turnusu, pa tu skoro do 200 komada. Da, jer to je godišnja, ako svinja je 600 komada, tako, 600-700 komada. Ono što me fascinira jeste, tu ti je na bukvalno 20 metara svinjac od kuće, štala ovde, to se ne osjeća, to je kao na zapadu kad sam bio, kao u Nemačku, kao u Švajcarsku. Kao... Pa zato sam posadio drva. Pa kažem, za sad sam, samo, da, nije samo drva, nego ipak je tu neka higijena, šta ja znam, nema, pa, ne, ali ono, komšija mi kaže, ej, ga, svinjac ovo, ej, kraštala ovo, ej. Ne znam, nije to tako, baš, nismo naučili, onda je tako. Znači, današnje vreme, kada pogledamo, nije bitna ni cena, i ovo samo je bitan plasman, kada se ima plasman, siguran plasman. Obavezno, jer pazite, suncokret sejem, menjam suncokret sačmu. Već, da, onda imam soju, menjam sojnu sačmu. I tako, i kažem, imam dosta dobro ljude, čak i tu imam zaštitara, ali ne koji je privržen nekoj firmi, razumete, to je najbitnije. Jer tu imam, znači ne forsira nikog, ne da bi rekao, forsira, ovaj treba to, ovome. To je najbolje u zaštiti, imati zaštitara koji je neutralan. Zato što ima sredstava malo, kombinacija, miks napraviti i tako. Znači kompletnu hranu sve ide kroz ovo? Hrana ide sve, imamo silose od 220 vagona, siljenamo zrno prekrupe u jesen i normalno zelenu masu imamo tren silose, to je za junadi, a za svinje koristimo isto zrno. Kukuruza i... Kako sa teladima? Ječme. Kako... Sa teladima. Nekad nije bilo, nisam crno, simentalce smo obavezno držali, sad da više sam se bazirao na crne. Ima firme, od firmi možem lakše da dođem do njih i ipak nije tako loš ragman mesa kad nema boljega. Mm-hmm. Razumete? Tako znači, da... simentalac je prvo vreme provladavao, sad je ipak crno-belo, a? Sad je crno-belo, mora se crno-belo. Je simentalac mnogo? Čak su i otporni i nemamo simentalca, čistog simentalca više nema. Ivane, opremljen si, dobro vidim, vidim da sve ovo što može da se vidi, zaista, zaista tu je nešto na svetskom nivou, tako da kažem. Mogu li to da upotrebim tu reč? Ne zaostaješ ništa za evropskim farmerima? Ono ne znam, vi više putujete, ja ne idem nigde od salaša. Pa ko zna. Kažem, ali ovo što sam video, zaista, zaista, radujem se što sam ovde na vašem salašu i što ima zaista šta da se vidi, šta da se pogleda, da ljudi vide, da prikažemo, ne da friziramo, nego ono što se daje vidjeti. Pa kažem, svu mehanizaciju imamo ovako neophodno, bagera i utavljača, spirala, to je danas budućnost, jer na kraju kreve ne možeš ti ništa fizički to da se radi. Jel pratiš ovo što nam kažu ove savremene tehnologije, kako Ivan sa savremenim tehnologijama? Pa, znate šta, ja nisam baš toliko, jeste imamo i tih navođenja i sve, ali ne možete vi, najgore su, gledam ljudi koji su se zagrejali previše za tu savremenu, to je problem. Treba to i progutati. Jer to vam je kao kad žena kupi tašnu, onda treba odmah i cipele, onda treba i minđuše da bude jedna boja ili nijansa. Ne može to sve savladati. Hoćemo da budemo savremeni farmeri, Ivane. Molim, ali ne može, to se mora voditi računa. Hoćemo ovdje da stanemo, pa idemo da sednemo tamo da završimo. Da, tako je. Izvolite, da. Dobar predlog. Pa onda smo seli da malo odmorimo, malo i da ćutimo, da uživamo u ovoj lepoti. A sa nama u društvu i Katica Kajić. Ej, kad danas brakovi pucaju, kad niko s nikim ne može, Ivan i Katica 53 godine žive zajedno, dele i dobro i loše. Pa hteli smo da iz usta Katice Kajić čujemo kako to izgleda živeti daleko od sveta na salašu. Supruga je pored vas. Kada ste se upoznali?
Pa upoznali smo se baš godinu, da kažem tačno. Možda ću pogrešiti, pa ću biti kirstihova. Neka ona ne priča. Vi ste? Pa ja sam bila medicinska sestra i 68. sam počela raditi u Miletići i onda smo se i upoznali. I danas? I danas sam tu već 62 godine na Salašu. I imala sam tri svekrve, njegovu baku, pravu svekrvu, i tetku, njegovu koja se nije udavala, i mogu vam reći, nikada teških reči nije bilo i sloga je vladala. Kako je izgledao taj život na Salašu kada vi pogledate od te godine pa do dana današnjeg? Hvala Bogu, je u skladnom braku sa Ivanom. Pa, znate kako. Jako, i jeda i meda uvek je bilo. Uvek je bilo, ali nekako imali smo, ja sam radila, moje svekrve su bile kod kuće i ja im nikada ničim ne mogu zahvaliti što su decu čuvale i što sam ja došla na kuvano, gotovo. Sve ostalo smo delile, svaka je imala neki nepisano pravilo čime se bavila. Tako da, bilo je posla kad sam došla kući, ali mi smo se slagale i bilo je jako lepo. Drugačije nekako u odnosu na danas. Jeste, jeste. I ne mogu da shvatim da ja sam jedinica, nemam ni brata ni sestru, i da sam se uklopila tu sa tri svekrve i svekrom i puna kuća sveta, i da sad neko, ovi mladi ne mogu da žive u zajednici. Kako izgledalo upoznavanje? Vrlo interesantno. Mladi smo bili. Da, mladi smo bili. Trebala sam ići u kućnu posetu i kazali su mi, doći će po tebe kolima, ići ćeš na Salaš i doći će po tebe kolima. Ja sam očekivala seoska kola, onda idem na Salaš, kako se ide na kućnu posetu na Salaš. Kad ono, došli su po mene sa kolima, sa autom, i došli smo i upoznali smo se, i eto tako. Znači, ovo je 52. godina u braku. 62. godina. Ne, izvinite, 52. 52. godina, 52. godina, znači, da. Zlatnu svadbu ste proslavili? Jesmo, jesmo. Mi sve naše... Rekao ste, dva puta ste se venčali? Da, u crkvi i u opštini. Ivone, kada pogledaš Salaš, leti, zimi, jesen, proleće, kad je na Salašu najljepše? Pa ja ne znam kad je najlekše, ali kad nisam kod kuće, uvijek žurim kući. Znači, na Salaš. Pravi odgovor. Salaš je u srcu, Salaš u duši. Salašarsko dete. Jeste. Emocije prorade nekad. Kad, u kojem vremenu prorade emocije kada gledate ovo sve? Neka, bit će neka. Pomenuo si drveće. Koliko, hajde da kažemo, drveta pamtiš da su bili ovde? Sad baš dobro ste pitanje, smo baš koji dan diskutovali sa suprugom. Jedno, tri, četiri ima. Ovaj kesten je kad je Salaš građen, tako moji pričaju, taj nosi tu etiketu. A ovo sve ostalo smo i, pravo da kažem, neki 400 drva smo napravili. Da li su mi sad manijaci za drva, ja ne znam, ali eto, to je tako. Ali kad Salaš pogledate, Salaš, kada vidite, bez takve šume, bez takvih raznovrsnog drveća, čini mi se da i ovakvog vazduha ne bi bilo. Ma kako, mi imamo tu za sigurno par stepeni manje. To je, ja ne znam, baš zaista smo, volimo što je taka ladovina, ali ima u jeseni lišća da se kupi. Pa posla uvek na Salašu, ko hoće da radi. Ba, baš tako. Koliko je Salaša imalo ovde? Salaša je bilo zaista ovde, i ljudi su zbog zaprege i daljine Ata se vuče do Aleksa Šantića, pa nije to moglo se raditi s konjima, i zato je bilo dosta Salaša, i bili su raspoređeni, nisu bili pored samoga puta, zato da ne bude previše duboko, daleko, po kilometar su bile duži dugačke. I onda i za konje i za sve je bilo ter, zato su više bili uvučeni u Salaše, nisu pored samih puta bili, mislim, ovoga glavnog puta. To ide na duži, naša se zove Subotičko duž, zato što smo paralelno sa, valjda, Subotičkim putom, pa onda ima agrarna duž, pa imaju sve neke svoje nazive. Svoje nazive imaju, znači. Jeste. Koliko je aktivnih danas? Aktivni, pa baš nažalost, i ti što su aktivni, naš je sa strujom, ali ovaj, su bez struje, još dva ima Salaša, ništa više. Znači, sve je drugo
Nestalo? Pa nestalo je sve. Šta je bio razlog po tebi kada gledaš od 40? Pa razlog je ta bio što je onda, kažem, prvo što struja nije dolazila, drugo je bila ta te smanjeni sa površine zemljišta i onda je tako sve se to krenilo. Sve uticalo. Pa da, kako je uticala da u Somboru metalska industrija cveta u sred Vojvodine, mesto da bude poljoprivredna, tako se to desilo. Kad uporediš život na zapadu tih salaša i naših salaša, ima li nekih nesnoća, osim u sistemu? Nije, pa gledam tamo i po nemačkog i sve, to ne može ni da se kaže da su salaši, to je milina, eto šta je. Svi imaju svoje silose, imaju svoje ja, i bar što ja vidim sa strane. Kako danas izgleda živeti na salašu? Divno. Nikad se ne bih menjala. Toliko je u srcu, jel? Toliko je u srcu. Nikada, nikada. Dok ne moramo. Šta je kad krenete dan, kako prođe? Kako krene, kako prođe? Pa, moj je uvek počinjen gospodinu. Prvo doručak ide. Pruštuk. Da, pruštuk, pa na put, da. I to kako kad, mislim, tako. I onda ide posle neki poslovi, pa čak što više moram i administraciju da radim, da budem i sekretarica i blagajnik i sve redom. Pa ručak, pa onda dalje. Ali nije tako, teško? Ne, nije teško. Zaista, ovde priroda očaravajuće, nešto što čovjek poželi, prvi put sam, nisam dolazio, ali ovo što sam video, Salaš Kajić, za mene ostaje u srcu, verujte mi. Šta biste mladim ljudima? Pa znate kako, mladi ljudi, oni koji vole prirodu ili ne umeju, oni i odlaze na sela. Sad puno kuća se prodaje, puno njih odlazi na sela. A oni koji ne umeju i koji vode grad i samo se žale da je jako skupo i jako zagađen vazduh u Novom Sadu i Beogradu i svugde redom, pa sad žao mi je. Mislim, to je tako kako je. Mogli bi da budu, mogli bi više da posvete, ne umeju da cene prirodu. Ivane, koja bi poruka bila vaša odavde sa Kajića sa vaša? Pa poruka je to da treba voleti, da nikad ni teško. Niti je to stoka problem, niti zemlja, posebno zemlja. Nema, malo sam i tako sa tim njivama opsednut. Ja malo sednem u auto i ja moram otići videti. Odem prazno ranjim. Aktivan ste? Pa kilometraže imam dosta. Dnevne. Dosta imam. To vas drži, to vas održava? To, baš samo to. Znači tu je, hvala Bogu, zdrav život. Pa da. Uz životnu saputnicu? Pa da, opa da. To je tako. Ne bih sve ni drugačije ni reći. A mladim ljudima šta biste? Pa ne, šta bi predlučio, kad oni ne znam, kao da nije, kako da vam kažem, da nisu ljudski geni. Danas ne možeš, stalno je s tim mobilnima zauzeto i ljudska i od dece i ne znaju se ni deca igrati više. Imaš li planova? Planova uvek. Ja, znate kakve ja imam planove? Ja ne znam nikad koliko sam godina. Eto, to mi je. Kako sam planirao kad sam bio valo 30, tako planirao mi sam. To je to. I tako kod Kajića prođoše sati ko da su minuti. Još bi sedeli, ali ne da se. Čekaju nas domaćini na Mašića salašu. I onda opet špaciraj po ovom prostranstvu i pokucaj na vrata Živoslava Mašića. Ej, prijatelji, ima lepo ime čovek, Živoslav, a oni mladi i svi na okupu, porodica prava, supruga i sinovi Goran i Aleksandar. Svi zagrljeni, ma lepo ih videti. I tako, dok razmišljaš o mnogo toga lepog što se dešava na salašu, krivo ti što i sam nisi miljenik sreće da osetiš tu slast života kojeg ima samo na salašu. Ulazimo u razgovor i priču sa Živoslavom Mašićem, a ovaj salaš, nadomak Stanišića, stariji od veka, o tome Živoslav Mašić priča. Ja sam Mašić Živoslav, ja sam jedan od stanovnika Stanišića i Mašić salaša.
Mašića Salaši, otkud taj naziv? Pa Mašić i porodica Vašić su stara porodica koji su došli kad je Stanišić nastajao. Krajem 19. veka su i formirani Salaši, ja tačno nemam informaciju koje godine, ali tu smo već 130 i kusur godina Salaši. S kolena na koleno, a? Tako je, da. Sa kolena na koleno se prenosi Salaš. Evo, ja sam na ovom Salašu već peti u nizu. Pa znate kako, sad je to sasvim urbanije, mi smo ovde na asfaltnom putu, imamo struja, telefon, internet, sve što imaju i građani iz sela Stanišića i grada Sombora. Svi ti Salaši koji su sebi omogućili da imaju sve to, su i opstali. Ja pamtim, u blizini nas postojali nekada Salaši isto, ali nisu imali struju, nije bio put blizu, asfaltni, i oni su jedan po jedan polako nestajali i gasili se. Svako vreme ima svoju neku draž. Mi smo recimo dobili struju kad sam ja bio drugi razred osnovne škole. Ja sam putovao sa autobusima koji su išli 2-3 puta dnevno. Asfaltni put tada još nije bio, bila je kaldrma. To su bila kašnjenja autobusa, snegovi su bili u toku zime. To je, kako bih rekao, za današnje uslove maltene nezamislivo. Ali ste imali neku draž, igranje, drugačije. Pa, šta je tada deda, otac, šta su oni radili, šta su? Pa vidi, znate kako, moje porodice svi se bave poljoprivredom. Oni su, tada je držalo se više stoke, sva ta priprema hrane, sva ta hranjenja stoke su bila na Salašu nekako drugačija. Priprema hrane, recimo, oni u selu su morali obezbediti, sve to spremiti, navući u dvorišta. Mi smo imali kupe oko Salaša, oko njive, kukuruzovine. Ne znam kako da vam objasnim, ali drugačije je sasvim bio život nego danas. Je li ti srce puno danas kada ovdje vidiš? Pa kako da ne. Zadovoljan sam. Možda sam ja mogao otići negde u grad, inostranstvo i proživiti lakše život. Ali meni sad nije žao uopšte, nekajem se što sam ostao ovde. Evo, imam dva sina i oni nastavljaju, zainteresovani su za poljoprivredu, vole ovaj posao i mislim da će nastaviti tu tradiciju Mašića da se bave poljoprivredom. Šta je Salaš Mašić danas? Mašića Salaš danas? Pa, ne znam kako da vam kažem. Kako ste vi to definisali? Pa, to je sad, recimo, ajde, kad se vratimo u neko vreme, samo ne posle rata Drugog svetskog, nego samo kad sam ja počinio da radim. Pa to je sad neka mini ekonomija što su nekada bile kad sam ja počeo da radim, bavim se poljoprivredom. Šta radite? Poljoprivreda? Pa isključivo ratarstvo. Jer dok su bili roditelji živi, nešto su držali stoke, ali to je sve sitno bilo. I nisam mogao posle, roditelji su ostarili, deca su bila mala, supruga je zapošljena, nisam mogao razvući posao i ratarstvo i stočarstvo, to je bilo nemoguće, morao sam se opredeliti, a ja sam završio poljoprivrednu školu ratarskog smera, to mi je užas specijalnosti, u tom sam i ostao. I kad pogledaš sad prednosti Salaša u odnosu na gradski život, šta je po tebi? Da li je korona pokazala to da mi koji imamo nešto malo parče zemlje, drugačije smo prošli u odnosu na sve ovo, i Salaš više nije ono što bi rekli samo da idemo, da, nego da i živimo? Pa jeste, znate kako. Recimo, evo samo jedan primer. Kad je prvi onaj udar korone kad je bio, kad su bili blokirani da nije se smelo nigde niko ići iz sela, da se nije moglo ograničeno kretanje. Ja ovde na Salašu sam, kad imam parcele, veliku površinu i oko Salaša. I oko Salaša ovde imamo 42 jutra koje obrađujemo. Pa ja sam mogao i u tom periodu izaći iz dvorišta oko kuće, nisam morao nigde da idem van svog dvorišta, malte ne. Je to prednost velika? Pa kako nije?
Pa mnogi me pitaju koliko ja gorio potrošim kad svaki put moram da idem do sela u prodavnicu, ne znam, neke nabavke, ovo. Pa ja kažem, pa koliko vi gorio potrošite kad idete da obrađujete svoje parcele traktorom? Ja sa autom, ja sa litrom gorio odem do sela i vratim se nazad. A vama treba znatno više goriva da bi otišli da obiđete njive. Ja izađem iz dvorišta i obiđem i vidim njive. Ja kad radim na tim parcelama, ja kad dođem da ručam, ja sednem, operem se u kupatilu, istuširam se, sednem za sto, ručam, ospavam, a ako imam vremena, ospavam, malo pa nastavim posao. A onaj kad ode u atar negdje na njivu, ne može da legne da ospava i da se istušira. E to ko nema salaš i ko ne bavi se ovim poslom, taj to ne zna. Salaš bez drveća? Pa svakako, to ne postoji. Znate kako, pa to su salašarski bagremi, pa voće uglavnom, malo nešto to. Dudovi su nezamenjivi. Je li na salašu uvijek debela ladovina? Pa toga se uvijek nađe. Ladovina na salašu uvijek mora da bude. Kad je salaš po tebi lepši? Zimi, leti, proleće, jesen? Pa svako doba ima neke svoje specifičnosti i čari. Pa kad je bilo snegova, ja sam voleo najviše kad lepo padne sneg i onda mi imalo neke čari, ali evo sad svedoci smo da u zadnjih nekoliko godina, već par decenije, da nemamo neki snegova, da to sve bude nešto neozbiljno. Lepo je i leto, ali znate kako poljoprivreda, leti se najviše radi. Proleće. Ima. Pa i proleće je lepo. Kad sve procveta, da, svakako. Jesen ono kad žuti, sve to svako, bebi. Sve to ima ove svoje draže. Da. Znači tu sliku kad očarate jednog salaša onako na slici, na platnu, kad prebaci čovjek, da. Kao što si rekao, kupe kukuruzovine, pa vidiš ovo, vidiš ono. Nekako smo zaboravili, da. I otuđili smo se nekako. Pa znate kako ja više puta uzem, imam dosta stari tih fotografija. Pogledam te stare slike, uvek volim da se podsjetim stari kuba, kukuruzovine, kamere, slame. Nekako vratim se u mlađe dane koje svakako znamo da ne može se vratiti, ali ti je drago kad se podsjetiš. Sad si me napomenuo pre nego što smo uključili kamere. Centralno mesto, kaže, na salašu, da. Šta zauzima? Kako kažu to pitanje, pa, u kvizu je bilo? Da, pre jednom deseta godina jednom kvizu, ne sjećam se tačno koji je to bio kviz, bilo je pitanje šta zauzima centralno mesto na vojvođanskim salašima. Onda su tamo kandidati, učesnici kviza, izlupetali se sveka i svačega. Čak ni ja nisam se mogao usetiti. Tačan odgovor je bio dud. Ja posle razmislim, pa stvarno i kod mene na salašu, kad sam to snimio, pregledao, pa ja imam dud, a dud koji ja pamtim kao klinac, da je bio ogroman i dan danas je takav. Znači, ipak dud je na centru, tako je, tako je. Sve okolo što tako je, da. Vladovina nam treba, ono što tako smo malo prepričali. Da. Kako momci, hoće li da slušaju, hoće oni da rade? Hoće... Pa sad moraju, znate kako, momci ko momci, vole da skitaju, da izlaze, da se druže, ali... Ali teško ali danas je mlade posao zadržati na selu, vidim, svuda je ista situacija, da. Hvala Bogu, ovi tvoji su tu prisutni. Pa znate kako, ja i nisam prisiljavao. Oni su to tako odlučili, ja ću i podržati, šta god oni odluče, kako misle dalje da život svoj provedu i kako misle čime da se bave, na njima je. Sve što oni odluče, ja ću i podržati u tome. Kako ti vidiš, ima li budućnosti na salašima? Pa ima, samo žao mi je što jako velik broj salaša nestao. Jako malo ti salaša vidim novi da se izgrade. Ne kažem da nema, ali... To su novo komponovani sad. Tako je, da. Ali ovih pravih, izvornih... Ali vidite, kad idete u Holandiji, u Belgiji, u Francuskoj, maltene svugde na nekom posedu zemljišnom gde su neke ozbiljnije površine, postoji neka farma, neki salaš, kako oni to ne zovu salaš, kako oni to već nazivaju. Hacijenda.
tako je, da, da, da. Svugde to postoji. Kod nas je, dok su do Drugog svetskog rata, u Stanišiću bilo jako mnogo salaša, to su, većinom u Stanišić je švapsko mesto bilo do Drugog svetskog rata, jako puno salaša je bilo. Ti salaši su posle odlaska Nemaca bili naseljeni kolonistima dalmatincima. I to je tako godinu za godinu nestajalo. Rušili se, gasili su se i to danas više od tih salaša nema ni jedan. Koliko živih salaša s početka sada vidimo ovde ima? Pa ovde u našim salašima ima 4 salaša, na tri su nastanjena i jedan je prazan trenutno. I ima još 2 salaša u Stanišiću na drugoj lokaciji kojima stanovnika, a ovo drugo je sve porušeno. Pa što se mene tiče, to pitanje ste možda bolje da postavite omladini. Jer ja što sam planirao u životu, ja sam to, meni je sad 60 godina, u 60 godina neko nema baš neke ozbiljne planove, jer životni vek ni nam je 150 godina. Ali imaš planova da uživaš uz, hvala Bogu, familiju, dobro. Zdravu familiju, zdravu porodicu, to da, svakako. Porodica je osnov svega. Pa planiram da polako sav taj posao u poljoprivredi prepustim njima, da im pomognem koliko mogu fizički, što mogu fizički, što ne mogu, savetima. Ako će da sluše. Ako će slušati, tako je. Kaži mi, šta bi poručio gledalcima i oni koji gledaju i koji kažu sad, evo kako Živoslav uživa na svom salašu, kako bi sad poruku jednu poslao da što više ljudi izađe iz tih golubarnika gradskih, da ako ima parcele, da može ovakve neke sebi život da priušti? Pa znate kako, danas teško je i ko ima nameru da kupi neki salaš. Cena zemljišta je nenormalno otišla gore i kod nas ovde i u okruženju, u globalu, u čitavoj Vojvodini. Salaš sam kao salaš, ti ako nemaš neke površinu uz njega, to je samo kuća. Takav salaš nije nikom interesantan. Svi ko hoće da kupi salaš, hoće da ima neku površinu, što veću to bolje. Cena zemlje, salaš kao građevina, sama kuća, je cena kao i kuća po selima. Ali cena, svaki taj salaš, diže mu cenu površina poljoprivrednog zemljišta oko njega. I kakav je, koliko je udaljen od komunikacija, struja, ovo drugo, sve što prati današnji život. Koje su prednosti i koje mane salaša po tebi? Pa šta znam, pa rekao sam već, tu prednosti su što si, ne smetaš nikome, znate kako, danas ko se bavi nekim ozbiljnim poslom u poljoprivredi, ratarstvom, moraš da imaš veću količinu mehanizacije. To su veće mašine. Ja gledam kod drugara u selu, u Stanišiću. On zavlače se sa kombajnima, pa raskačuju, pa prikolice, pa parkiraju po ulicama, pa ne možeš ti to uvek ni okreniti svaki put i praviti problem, smetaš komšijama. Ovde ne smetaš nikome, imaš mesta za parkiranje, za okreniti, za kad radiš da sedneš za sto, da se okupaš, da se odmoriš, da se opustiš, da nastaviš posao. Oni u selu kad izađu na parcelu, neće ići kući da se tušira, pa će nastaviti posao. A mana? Ima li mana? Pa, znate kako. Pa, za ko je rođen ovde, taj ne zna za mane. Možda oni iz sela imaju nešto drugo što ja ne znam da oni imaju. Ali ja, ako mi se ide u selo, svi imamo automobile, za par minuta ja sam u Somboru ili u Stanišiću, sa društvom na kafi, na piću, nikakav to problem nije. Kako jedan salašarski dan izgleda? Pa, to dosta razlikuje, zavisi koje je doba godine i čime se salašari bave. Oni koji imaju stoku, ti ne mogu priuštiti ustajanje u 8-9 sati, ti moraju biti u 5 sati ujutru. Ali ratari, oni malo tu mogu da kalkulišu kad je
sezona moraš malo poraniti nekada. Dosta puta je bilo da dođem i u 12 sati i noću kući sa njive. Bilo je i noću nekada kad ne možemo stići da se ore, da se radi nešto, kad dođe jesen, kad su neki problemi, da ne možemo postići poslove. Ali u suštini sve se to izdrži. Ko živi ovde? Pa ja, dva sina i supruga, naš četvoro. Da ste mi živi i zdravi, hvala na razgovoru. Hvala i puno uspjeha u poslu i životom. Hvala. Život stave živ bio. Hvala. Sinovi Goran i Aleksandar sijaju od sreće, jer ovo je njihova dedovina. Ovde je pisana zlatnim slovima Mašića istorija. Ovde su pradedovi, dedovi, orali na konjima, žnjeli pšenicu srpom. Ovde se sedelo na slami, prostirku razbacili, a na njoj domaćeg sira, slanine, šunke, pekmeza. Pila se ladna voda iz krčaga. Ma nema šta nije bilo. A radilo se, polako na tenane, i nigde se žurilo nije i sve stiglo da se uradi. E zato su Goran i Aleksandar vrlo raspoloženi da divane nešto za naš špacir. Želja od malih nogu. To se jednostavno nasleđuje, to sa oca na sina i tako. I ti? Pa ja sam odlučio sa tim da se bavim, želeo sam to da nasledim. To je posao koji me privlačio od malih nogu. Volim to, uživam u tome. Što mislim da je najbitnije. U statu, tata sam uvijek pomagao u poslu, dok su moji vršnjaci ostali igrali fudbal, ja sam želeo da idem s tatom na njivu i da mu pomažem. Pa znate kako, deca koja žive na salašu, sinovi poljoprivrednika, porodično se time bavimo već od malih nogu, sedamo u traktor. E sad, to je sve onako malo hobi, učenje, a ozbiljnije sam počeo da se bavim poljoprivredom kada sam se vratio iz Beograda sa fakulteta pre 3 godine. Priključio sam se bratu i ocu, to je porodični posao, poljoprivredno gazdinstvo, porodično. Volimo to, radimo, širimo se, opstajemo i u tome vidimo budućnost. Pa pomoglo je, u svakom slučaju, svi moji vađaci iz generacije, sad smo u neku ruku kolege, neko je zaštitar bilja, neko se isto bavi ratarskom proizvodnjom nekom. I onda razmenjujemo te savete, ali u suštini stručnost u poslu, to sam naučio od oca najviše i to je praksa, taj posao je jako praksa, treba mnogo stvari da se prođe i da se vidi i da se po neki put i muka neka oseti i onda čovjek najlakše tad i nauči i shvati i oseti taj posao. Apsolutno ne, poljoprivreda nije što je pre bila, pogotovo ko se bavi isključivo ratarstvom, mehanizacija je toliko unapredovala da vi dok radite uživate, to su nove mašine, novi traktori. To je sada tehnologija, precizna poljoprivreda, mnogo je lakša sad poljoprivreda nego ranije. Naravno, treba tu mehanizaciju obezbediti, kupiti, nije lako. Sve to zahteva veću površinu. Srednji sloj poljoprivrednika nestaje, ili ćete propasti dole ili morate da hvatate zamah, da širite površine, da idete gore. Jednostavno kapitalizam, ali ako uspete da uplivate u taj talas, može jako lepo da se živi od ratarstva. Ja to gledam tako da svako sebi bira put u životu. E sad, neko je, mi svi muški, kad smo bili dečaci mali, smo maštali, ne znam, neko je hteo da bude pilot, neko doktor, neko vozač kamiona. E sad, neko je da uspeo da ostvari te svoje snove, a neko jednostavno nije, naneo ga život drugačije, na neki drugi put, ali ko šta voli, taj tako živi i radi, to jednostavno, to je za svakog pojedinca drugačije i eto. Pa znate kako, to je sve od čovjeka do čovjeka. Ja razumijem ko bežiš, ko nema šta da nasledi, nema od čega, jasno mi je. Ali bio bi lud da sam ostao u Beogradu i radim za 60-70 hiljada, živim u stanu, a ovdje imam ozbiljno imanje koje mogu da nasledim, da budem sam svoj gazda sa bratom i da mnogo lepše živim nego da radim za nekog u gradu. Plan porodice maš da živi i da uživa. Ovdje na salašu. Tako je, uz poljoprivredu to. To je posao po meni. Posao budućnosti i to je posao koji jednostavno možeš da vodiš i pored posla možeš da vodiš svoj privatni život na neki normalan način. Da imaš vreme za porodicu, za ženu, za decu. Jednostavno, ne znam, eto, meni se ovaj način života jako sviđa. Jednostavno, tako sam izgrađen i što se mene lično tiče, nema bolje. Mladima. Pa da rade tako u životu da budu sretni. Sad, neko je sretan uz ovo, neko uz ono. Najbitnije je da je čovjek sretan i zadovoljan.
salaš. Ako me pitate šta je bolje, salaš ili selo ili grad, salaš je najbolji. Doduše, evo ja sad jedno vreme sam u gradu, ali svako jutro kad ustanem, tu sam na salašu. Uveče se vraćam i tako. Mladima bi poručio da ko želi, ko voli, ko ima šta da nasledi, što se tiče poljoprivrede, da ostanu na selu, da to šire, da se trude i da se maksimalno bore. Nije uvek sve lako, ali na kraju, kada odu u grad, bit će kasno. Ako odete pa posle odlučite da se vratite, vi ste otišli 3 stepenice unazad. Bolje nekad malo istrpeti, ako ne bude godina dobra, ne treba odustati, treba izgurati, bit će sledeća bolja i sve će se to nadoknaditi. I danas, Gorane, kad pogledaš, jesi pokajao? Ne, naravno ne. To su dečački snovi. To što sad uspevam u ovom poslu da ostvarujem, to su neki dečački snovi i to mislim jako veliki uspeh. Da čovjek jednostavno može biti srećan i zadovoljen u životu. Pa to je uvek najbitnije. To ne samo u ovom poslu, to je ključ i sreća i uspeha u životu. Sloga i dogovor je najbitnija stvar u kući. Porodica znači? Porodica je stup svega, tako je. Pa znate kako, konkretno naš salaš, mi smo 5 km od sela, na asfaltu smo, ja sedem u auto, odem do sela, kao i onaj što u selu sedne u auto, pode do radnje. Ja to nikad nisam shvatao da ja kao živim nešto posebno. Ja kad sam svojim drugarima u Beogradu govorio da živim na salašu, oni to zamišljaju, guske, blato, konji, kolima, kako ti živiš tu, kako je to moguće. I onda kad ja njima kažem, ja hoću da se vratim, ja samo da ovo vraćam se, kakav Beograd, oni ne mogu da veruju. I onda ja njima kažem, po meni je apsolutno isto kao da živim u selu ili u gradu. Ja sedem u auto, ja 10 puta dnevno odem u selo, isto kao i onaj što živi u selu. A imam svoj mir, ne visi mi komšija nad glavom, mogu da radim šta hoću, imam prostor. Dok je bila korona, pogledajte vi ovaj plac, vi uživate u prirodi, nemate uopšte taj osjećaj da ste zatvoreni u pritvoru, kao što su oni imali u stanu. Sednete u traktor, idete, radite, uopšte koronu nismo ni osjetili. Imali snaše na salaši? Pa evo, brat stariji treba da se ženi, ja još ne, polako da sačekamo njega, ali još je rano. Hoće li snaše dolazi ili šta kažu? Pa to je sad već malo problem, ali znate kako, doći ako ima uslova da se živi, sigurno da će da doći. A vi imate, hvala Bogu. Pa hvala Bogu, trudit ćemo se. Imate kompletne uslove, kompletno sve. Tako je, nadamo se da će tako i da bude. Stižemo do kraja ove priče, ali sve bi dali da ostanemo još neko vreme da dušu odmorimo. Kako na Kajića, tako i Mašića salašu. Jer ovo je nešto najlepše što je izniklo na pitomoj vojvođanskoj ravnici. Salaši. Treba pomoći salaše i salašare koji u njima žive. Pomoći im da ih održe, da ih revitalizuju i sačuvaju njihov imidž koji krasi Vojvodinu i Srbiju. Dragi prijatelji, dragi Kajići i Mašići, hvala na gostoprimstvu. I sledeći put kada dođemo, ostaćemo duže jer moramo probati supu od morke, kobasicu sa salaša. Moramo se napiti lepog vina. Jer salašarski život znaju samo oni koji su osetili njegov život.